Jedva dočekavši lepo vreme, bajkeri su upalili svoje motore i organizovali druženje i vožnju. Mi smo pozvali prijatelje, pa ko hoće da dođe čisto se provozamo, znači to je bilo neobavezno. Ljudi su se odazvali i došli da se danas provozamo do Kadinjače i da vide Kadinjaču, spomenik i posle svak svojoj kući. Kako kažu, svi su se uželeli vožnje, lepih trenutaka i naravno adrenalina. To je jedan prvi kao organizovani skup, simbolično, znači čisto da se malo vidimo, da razmenimo iskustva i stvarno nam je znači ovo već godinu, 2 dana, sad ne vozimo, nema motoskupova, ovo je sad jedinstvena prilika malo da razmenimo iskustva, da se malo vidimo, da vidimo kako su ljudi, da li su zdravo i druženje i to je to. Zbog virusa koji vlada otkazani su mnogi skupovi, te se bajkeri nadaju što bržem prolasku epidemije. Evo, ova cela situacija je malo proredila ovakve događaje. Vidimo, ovde su momci lepo to organizovali, pridržavamo se nekih mera, ali ovo predugo traje. Treba da ljudi, da nastavimo već malo i neki život. Lepo vreme pored vožnji najavljuje i skupove kojima se bajkeri najviše raduju. Kako kažu, motori su jedna vrsta slobode i to im najviše nedostaje.